Prošli put kad smo se vidjeli, bile su odigrane po dve utakmice u svim serijama. Rekli smo da ćemo se ponovo vidjeti kad se odigraju još po dve. Evo, održali smo taman, reč. Taman smo na još dve, sad imamo četiri, imamo dve završene. Serije to dve na istoku. Ko je prošao? Imamo Boston. Dobro. Oni su završili lako s Indijanom, kao što smo i pretpostavili na onom prošlom. I imamo, ostala je Fila, ostaje Toronto i koga još imamo? Milwaukee, čoveče, pa to smo prvo rekli, to smo u startu rekli da će se završiti 4-0 i drago mi je da smo se pokazali kao dobri prognozeri što se tiče Milwaukee i Detroita, rekli smo biće metla. Da, nije bilo teško da budemo dobri prognozeri, ali dobro. Vidi, da. Nije me mrzelo da sinoć ne spavam do pola pet zbog Milwaukee i Detroita, posebno što Detroit je dobro počeo utakmicu, otvorio se šut za 3 poena i veruj mi da je meni negde do treće četvrtine, negde što je bilo oko pola četiri ujutru, meni je delovalo da će Detroit danas napravi ono, malo smešnim, da će uzmu tu jednu utakmicu. I bilo mi je frapantno, rekao da li je moguće da će Indiana biti očišćena, a Detroit neće. Da, ali to je, negde je to slično i kao Indiana igra i Detroit. Oni imaju snage bez Griffina za neke, dve, tri četvrtine. To je to, ovi bez Oladipa i tu staju. Ovi onda pokažu kvalitet i ne znam, bar ja to vidim. Griffin je, on je prve dve utakmice propustio zbog povrede kolena. I ovu treću četvrtu na domaćem terenu je rešio da odigra pošto poto, znači baš da stisne zube. I on je sinoć igrao... Ja ne znam, ja u životu nisam vidio čoveka da igra sa nogom u gipsu. On je imao nešto na nozi što je, ja mislim, najbliže gipsu, najbliže igranju u gipsu što sam ja u životu vidio. Ono je bila, ja ne znam kako ono nazvati, to je čitava jedna skalamerija bila na njegovoj nozi, verovatno od 1-2 kile. Igrao je čovek, trudio se, mučio, ali... Da, ali to nije Griffin, pa, zdrav Griffin. Ali uglavnom, kažem ti, znaš, u trećoj četvrtini, od 10 razlike za Detroit do 10 za Milwaukee, možda jedno 5 minuta prošlo. Da. Adetokumbo 40 i neki poen. 47 poen. 20 slobodnih bacanja. I 3 trojke. Adetokumbo izveo više slobodnih bacanja nego ceo Detroit, da. Duplo. Kad sam vidio da je dao 3 trojke, on i 6 je šutno, 3 je dao. Promašivo je bacanja dosta. Da. Ali uglavnom, eto, znači... Ali igrao na svom Milwaukee, MVP nivou. Milwaukee, da, definitivno uradio ono što se očekivalo od njega. Čekaju Brogdona sad za ovo finale, zapravo za polufinale protiv Bostona. Priča je da ga verovatno još neće imati, tako da eto, oni su malo, bit će malo oslabljeni. Boston kompletan. Boston protiv Indijane, isto 4-0, ali mnogo drugačija serija nego Milwaukee-Detroit, u smislu Indijana ih je mučila sve četiri, ali jednostavno nisu imali u sebi to da barim jednu. Pa ne, da, falim te malo snage što im je davao Oladipo, definitivno. Falim i šuta, znaš, oni su u svakom drugom poluvremenu, u svake utakmice imali period od 6 minuta, 8 minuta, gde ne mogu da postignu poen. Što je, mislim, okej, imaš Bojana Bogdanovića, koji jedini može neku tu trojku da pogodi, ovi ostali bekovi centri, to je super, oni ljudi rade, sve zadatke odrađuju, kontrolišu tempo, ali jednostavno, kad treba se stavi lopta u koš u nekom trenutku, oni svi stanu. I ja mislim da je to nešto što moraju sad, na leto kad dođe, moraju da dovedu nekog, otko znam, nekog Redika, nekog dobrog baš šutera. Da, pravog šutera, da. Boston, inače, oni su prvu utakmicu dobili 84-74. Evroligaška, pravo. Da, po 30% šuti jedni i drugi. Svaku sledeću utakmicu su igrali sve bolje napad, sve više poena, sve bolje egzekucija u završnici. Hayward igra poslednje dve odlično. I ovu četvrtu, ja mislim, njih sedmorica su imala 15-20 poena, što je stvarno velika snaga Bostona. Ja mislim, malo ko ima to da ima toliko igrača koji i kad ti dođe gusto, koji mogu svaki njih može. Da, oni su čak i prošle godine bili poprilično balansirani bez Irvinga. Jeste. Isto su u play-offu igrali potpuno izjednačeno. Da, Boston fali Marcus Smart i dalje. Pa da, koji je povređeni. Koji je najbolji defanzivac na spoljnim pozicijama. Eto, njega još kad bi imali... Boston je, kako kažem, tokom cele sezone su igrali nešto vruće, hladno, bezvoljno.
Kyrie koji je otprilike uvijek dve utakmice odigrao, onda jednu izmisli nešto, boli ga koleno, boli ga tetiva, propušta, pa su gubili, pa ono. Oni su jedva izborili tu prednost domaćeg terena, recimo, protiv, baš su sa Indijanom se klali. Da. I znaš što je interesantno? Oni su Indijanu 7 puta za redom tukli ove sezone. 3 puta u regularnom i 4 ovdje. Znači, onda im je redovna mušterija, da. Oni su i mušterija. Sad, protiv Milwaukee-a, prošle godine Boston Milwaukee su igrali u prvom kolu, bilo 4-3, svih 7 utakmica su dobili domaćin. Da. Sad Milwaukee ima prednost domaćeg terena. Pa ćemo vidjeti šta će biti. Pa ćemo da vidimo. Da, mislim, pozicija realno pred play-off istorijski se pokazala da nije toliko igrala ključnu ulogu uvek. Ako se setiš onog Houstona sa Olajuwonom i Drexlerom, kad je Drexler došao na polovini sezoni, pa su bili na kraju šampioni, a mi za kao 6 ušli. Da, nijednom nisu imali prednost domaćeg terena. Tako je, pa su na kraju osvojili titul. Ali vidiš, tako na istoku da... posljednjih godina, osim ako je u pitanju ono Cleveland, koji je znao da pođe sa drugog, ima to nekog svog značaja. Čekamo večeras da li se završiti ove dve serije koje bi trebala se završiti. Fila Brooklyn 3-1, Toronto Orlando 3-1. Da. Da. Meč lopte obe. Ja mislim da neće biti za Toronto. I obe su na domaćem terenu. Da, za Toronto nema problema sigurno. Philadelphia, Brooklyn ima problem, njima se posle prve utakmice povredio rezervni centar. Ed Davis, koji je prvo imao ozbiljan double-double i ozbiljan doprinos pobedi. I oni recimo, baš sam ovu treću sam gledao celu, oni su se mučili, oni su 70% utakmice igrali sa niskom postavom. I na kraju su i te neke ključne trojke primili posle ofanzivnih skokova Filadelfije, gde nije imao ko da jednostavno pokupio. A sad nema ko da brani zajednički Embida i Marjanović. Vidjeli smo, Marjanović isto je imao dobru rolu prošlu utakmicu. Osim u ovoj četvrtoj, kad je baš nešto bio loš. Bob je loš u odbrani. Znači, stvarno, buše ga. Da, ali u napadu zna da pokupi... Ali u napadu je, da, čak i prijatno iznenadio tim šutom s polu distance. U ovoj četvrtoj ga nešto nije bilo, baš nešto nije bio raspoložen, ali da kažemo da mu je opšta ocena za ovaj play-off onako priča pozitivno, s obzirom na to. I ima dobru minutažu za razliku od prosečnih sezona, da, ranije. Prethodne 2,5 sezone, da. Da, tako, to nam je isto, kažeš, šta nam je sa zapadu? Na zapadu, pa eto, ono, prošli put smo nahvalili Clippers-e, malo njihov borbeni duh, ono, Beverly-a i tako dalje, i onda su normalno što se moglo očekivati, otišli Golden State, otišao tamo u Staples Center i stavio ih na mesto. Tako je. Imali smo, ne ovo kolo, nego prethodno, ove dve očajne role do posljednje četvrtine i Curry-a za Warriors-e, imao je on 0-12, 0-13 koliko, a Harden imao 0-15 protiv Jazz-a prethodne utakmice. Aha. I onda su rešili obojica u posljednjoj četvrtini Harder onom trojkom preko Rubija, a Curry opet onom trojkom odveo na preko 10, ja mislim. Da, Durant se probudio. To je meni ključno za Golden State. Mislim, on je definitivno najkompletnija padačka mašina u NBA ligi, Durant. Durant, da. On je u toj trećoj, recimo, znači kad je bilo ono 1-1 i vidiš ono napaljena publika došli, oni sad misle, sad ćemo mi da povedemo protiv Golden State-a. Međutim, majstor im prvih 6-8 poena, onu polu distancu stavili lagano i... U ovoj posljednjoj isto ubacio onu trojku s faulom. 38 poena u trećoj, 33 u četvrtoj. A s druge strane, recimo, Harrell i Lou Williams, pazi podatak, u prve dve utakmice u Oaklandu dali su im 112 poena zajedno na 65% šuta. Znači, samo dva igrača kad primiš toliko, to je suludo. U ove dve kod kuće su imali duplo manje. Pogotovo poslednje. Duplo manje učinak, da. Tako poslednje je bilo očajno za obojicu. Klay Thompson 27 poena u prvom poluvremenu. Da, on je odigrao onu svoju, kad ga krene ga sve. Ima uvijek jednu u seriji. Kad ga krene ne možemo ništa. Priča, znaš te kaže šta je doprinilo tome? Kao? Pa kaže, kad došli su dan ranije tamo u LA pred utakmicu i kaže, otišao je sa Jerebkom na plažu, kao otišli su da igraju odbojku na pesku, malo se opuste, i onda kad su došli tamo, kaže Clay, ajde, kao, kad smo već ovdje, ajde se okupamo. I onda skambučili su se malo u okean i kaže, kad je došao u hotel, posle toga osetio se, To je ili ko Čačani što kupaju u Moravi ruke, pa ne mogu da promaše, tako je ovaj u okean. Kaže, šteta što je u Oaklandu ladna voda, kaže, ne može tamo se kupa svaki dan. Dobro, šta još imamo osim tu Houston? Pa imamo Houston koji Utah se bori, mislim, najviše. Onako, pogotovo, pa trga se dobro. Ovu prošlu je Harden to izvukao posle tog očajnog šuta, ali eto...
Da, Utah. Pa da, sinoć, znaš šta je fora kod Houstona? Evo, recimo za razliku od Bostona, gde Indiana da bi pobedila Boston morala je da zaustavi 4-5 igrača, šta je znam. I opet imaš neko ko će sa klupe da iskoči. A dok je Houston se bazira malo na užem krugu igrača i ti sad recimo ako podbaci neko kao što je Capela podbacio sinoć, to se oseti... Da, iako ostali ispune praktično svoju kvotu. Ostali ispune, da, dovoljno je on jedan koji tu nije dao svojih 15-ak poena. Tako je. I to je odmah... Ali ove, šta je interesantno, Utah je prošle godine isto 4-1 izgubila od njih. Znaš kada je Houston poslednji put nekoga počistio u play-off? Da je bilo 3-0, 4-0? Ne sjećam se. 97. 90, da, to je baš... Znači, evo ti, 22 godine nisu nikog počistili, što je... Očigledno, znači, nije lako. Šta znam, šta je Denver? Denver je 2-2, njih svi čekaju praktično da krenu dalje. Denver pri 2-1 za San Antonio dobio, napravio break u poslednjem trenutku, tako? Vratio je, ubacio je Beasleya, kao što smo pričali onda ranije, da bi trebao i Craiga i Beasleya, poslušao je to sve okolo sebe. Moramo Melona moramo... Da, možda se doveo malo u red. Bili smo na početku, smo rekli, malo smo ga podcenili, ali Melon je pre četvrtu utakmicu napravio, po meni, ključno jedno prilagođavanje. A u suštini vrlo prostu stvar. Uzeo čovek papir i kaže, ja mogu da živim sa 20-25 poena DeRozana, 20-25 poena Aldridge-a, ali ne mogu da živim sa 36 poena Derricka White-a. Da, White. Koji je igrao razvojnu ligu prošle godine. I tog Torija Craiga je lepo stavio na White-a, njega usporio i otvorio mi se šut. Plus za Melo. Bez šuta za 3 poena ne možeš da dobiš u gostima. Ništa. Čekamo sad da privedu kraju. Da, i Portland još smo reda. Portland 3-1. Ja mislim da ovim breakom u četvrtoj utakmici da je... Da je izvesno da će oni završiti seriju. Sahranio Rasa. Tako je. Ajde, ništa, vidjet ćemo. Ajde, čekamo ovo ko se završava, čekamo San Antonio i Denver. Da, pa ćemo onda da sastavimo opet. Manja utakmica, veći fokus, onako, znaš, na svako od njih. I uzbudljivih, nadamo se. Ajde.